Hajduk se muči, ono je dugo bio pod vodstvom ono MB Rodića, znači, da, jasno, i, jasno. Koji su finansirali kasnije Džomba i ovi dok se nije ugasio. Onda na kraju ovo sada večita borba za opstanak. Ja pratim ih već stalno i prošle godine, pretprošle, pa su se jednom spasili administrativnim putem, pa drugi put je bilo ono prekid prvenstva zbog COVID-a. I sad svaki put se dave, guše se Hajduk, jasno. Kula. Velik je klub koji je igrao, ja mislim, 14 ili 15 sezona uzastopno sa Zvezdom i Partizanom. I to... Da, reprezentativce poput Ljubomira Fejse. Jeste. I ja vidite gde se sada nalazi.